Ovaj doručak je meni poruka da sam ja s ovih živio svih ovih mojih 40 godina, samo mi nismo bili toliko do izražaja došli koliko je danas. Nije se prije uvozilo ovoliko koliko je danas. Mislim da je jako dobra stvar. Na ovaj način potičemo razvoj našeg sela, podizanje malih poljoprivrednih obiteljskih gospodarstava i proizvodnju unutar granica Republike Hrvatske. Da se smanji što više uvoz, jako je pozitivno, imam jako dobro mišljenje. Ja sam davno predlagao nešto slično u pršutarstvu, inače se bavim uzgojom svinja i sušenjem pršuta. Ako jednom gostu koji dođe, da li iz Njemačke, Francuske, bilo odakle iz Europe, ne možemo na stol staviti naše autohtone proizvode, to nije dobro. Znači, ovo što se sad radi, ovo je pun pogodak i smatram da je ovo veliko dobro za maloga OPG-ovca, za zadruge i vraćanje u Hrvatsku povjerenje zadrugarstvu.